I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Trka kod nas na kanalu. I ovog puta tu smo Tole i ja. I danas ćemo igrati neki wall ride. Pozdrav ljudi od mene. Evo, našli smo Ajde, nešto. Ajde, pušte. Sada ćeš da vidiš. Zvratim, zvona dva. Ja, kad dobiješ danas još dva komada, znači imat ćeš takvu krunu, nećemo ići niko da te skine s trona. Vreme da se ti vraćaš na tvoj DNF. Ne, sad si ti postao DNF. Ne ide više. Vidi ovo nešto sa... Šta je ovo, motori? Motori. Da li je ovo? Šta ja sad uzem? Ja ću da uzmem ovaj, da li ima neki... A ja ću neku... Dobro, crno-bela kombinacija, nastavljamo. Čekaj, idemo opet da stavimo jedno 500 na mene. Pošto ću te pregazim kao mačku. Nećeš znati des. Ajde, Boki, požuri. Ajde, ja sam spreman. Šta li je ovo sunce? Vidiš što si uzeo motoriče, a? Sad ne možeš da izađeš. Sad ti uzeo, nisim za čopper. Naravno. Kako sam se zajebao, promašao sam ovo zeleno. Kako sam se zeznuo, ej. Jao, kibo. Ne mogu da verujem. Gotovo je. Sad ćemo da vidimo, ima još da se vozi. Au, šta je ovo je? Gde sam ja upao? Ček da se vratim. Izgubio sam se. Šta je ovo? Tu sam i ja upao. Znaš kakav ovo rajd. Siđeš do... Siđa ovdje. Aha. Nemoguće da ovde je. Ja sam negde prošao, ali... Evo ka, znašao sam se nekako. Pitaj Boga gde sam prošao. Šta je ovo, pa skoči gore, uhvati ovo je. Gdje si ti, si upored mene? Da. Ne moguće, bro. Ne znam kako se ovo prelazi. To mora da padneš na to je. Opa! Si uspeo? Da. Kako? Ne znam ja kako. Kako je bolestna staza jedna. Znaš kada ću pređem ja, Nik, dobit ću DNF. Uff! Koš? Nema šansa. Ovo da pređem sad.
Ovaj motor nije znao. Nije. Nema šanse pređe. Ovo je moj tek. Evo ti, ja ne mogu da pređem ovo sledeće. Kako ovo preći je? Uff. Op, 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 op. Jesi vraš? Jedva. Nisam da stavio dva kruga, bra. Uspio sam ja ovo da pređem. Ne znam ja kako. Nisam, ja mislim. Yes. A? Yes. Šta je, bro? To je koliko bolesna mapa, bra. Ne mogu da veram. Stigao sam te, Baki, e! Stigao si ga. Nekako vozim na opačke. Ovo sam odletao. Vlasti ovo ne mogu. Si uhvatio ono dole, majke? Treba pogodiš baš dole. Proletao sam pored onog. Znaš kojom brzinom. Jao. A ne je moguće, vrati, treba pobjegliš ovo dole, baš. I evo ga, prošao sam ga. Idemo. Kako te ustravo, da? Idemo. Ja ne znam. Da sam stavio dva kruga. A jes. Ja sam jedva jednom prešao, ono. Čekaj ću dva puta da pređem. Ja neću pređem uopšte, mene stignu za ceo krug. Vidi, ovo je nemoguće, da. Idemo, ljudi, da li ću danas dobiti Bokija, znači, ako ga danas dobijem... Da, nećem da vozim ovo glupo, brad. Boki je DNF kralj novi. Oj, što me usporava ovo čudo. O, kibo, ti me stiže je. Gde ti? Stiže, nisam prošao ono ovdje. Uff, prošao si, vidim te na mapi. Vidim te. Nisam bre. Ono, još nisi prošao ono, da uvatiš. E, siš sam dolje, promašio sam ga. Sve što. Au, došao sam do onog, došao sam do onog dela koji mi je malo pre bio najteži. I evo, ponovo će biti, znači nema šanse to da pređem. Sad ćeš da me stigneš, znači opet. Ne, ja mogu stignem, sad ti jedno. Ne, ja mogu s ovim đavolom. Nema šanse da upadem na ovo, promašim ga 100 puta, evo. Uff, nisi uspeo ono? A u, bohno ti. No i obre, bro. Nije ovaj motor da to. Puh! Za malo, ljudi. Za malo, odletao sam 3 metra ovdje. Ajde! Jo!
neće. Vidite kako se skače, a? Ste vidjeli kako se skače s motora? Proš? Gde sam prošao? Če stignem već? Stižeš me najlaganije, ne mogu da pređem ono, ja sam malo pre, ne znam... Evo, ja već 5 minuta pokušam. Prošao si ga. Ha! Jaaa! Ne znam kako, vrate, ali... Prošao sam ga i ja. Znači, ovo nije realno. Au, šta je ovo, ljudi? Gde je ovaj prošao čovjek? Sad opet ovo što me mučilo 5 minute. Ja sam to prešao iz drugog, ja mislim. Dobro, ti si uvežbao sad, znaš kako. Nisam, evo, promašio sam. Prošao iz prvog, ladno. I pobjeda! E, kako si bio pobjegao, bre? Da li je moguće? Da li će biti DNF, da vidimo? Neće biti DNF. Prošao sam sve ono iz prvog, ali... I ljudi, pobjeda, kakav preokret. Foto finish, ljudi. 14 minuta trka. Kakav preokret. Ali je teška ova, bre. Ovo je bila do sada najteža nešto ko smo vozili. Znači... Katastrofa. Jao, jao, jao. Dobro je, čestitam Boki, bio si bolji. Hvala, hvala. Eto ljudi, to je bilo to za danas. Vidimo se u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav od mene. Pozdrav, drugari.